i živjeli su srećno dok se u kuću nije doselila snajka Mara. Subscribe! Oh, kako je samo divno delo. Mislim, sva dela koja je napisao Rajko Popac su divna. Nisu divna, ona su briljantna. Oh, Rajko Popče, kako si samo dobar pisac. Letnji raspust. Koliko ja volim letnji raspust. To je vrijeme kada ja mogu da pročitam sve lektire. Sve lektire koje nam je naša profesorka Cveta zadala. Čak i pored tih lektira imam dovoljno vremena da pročitam sve knjige koje sam oduvek želao da pročitam. Lepote. A šta li sada rade moji drugari iz odeljenja? Kako li oni provode letnji raspust? Javaj, pa mogu bih da ih pozovem. To ću da uradim, pozvat ću ih. Sada ću da vidim šta oni rade. E, da, ovdje su mi brojevi. Evo ga, fiksni, auć, telefon. Ko je prvi? Ajmo, na primjer. E, pozvat ću moju drugaricu Živadinku. Moja drugarica Živadinka. E, evo ga. Opa, ona je mnogo cool drugarica. Tako. Ona voli samo patike, patike za trčanje. Kad je pogledaju, da u kraju kažu prsla je. Halo? Zdravo školska drugarice Živadinka. Kako se provodiš na letnjem raspustu? A ko je to? A, pa to sam ja, Mališa. Tvoj drugi iz odeljenja, treći jedan. Srednje škole koju trenutno pohađaš. Znaš, sedim u prvoj klupi do katedre. Do profesorske Cvete. Nemam pojma. Mislim, ono, sigurno sam te videla negdje u prolazu kada sam prolazila kroz učionicu, ali te se ne sjećam ili sam ti jednostavno zaboravila. Veruj mi, ne poznajem uopšte prednji deo učionice, a.k.a. Štrebeluk. Ma šališ se sigurno. Ne. E, Živadinka, a koja ti se lektira od ovih koje nam je profesorska Cveta zadala da pročitam u toku leta, koja ti se od njih najviše dopala? Mene se najviše dopala Ljubav, ljubav pobeđuje smrt. Kakva te lektira spopala, majke ti, letnji raspust? Poslije put sam pročitala lektiru tipa u prvom razredu osnovne škole, drugom, ne znam ja, trećem, kad smo već naučili da čitamo. I to je bila neka, kako beše, Ivan i Marica, ne. Ivica i Marivoje, tamo čini mi se nešto da se zvala, joj. E, ajde sad stvarno moram da palim, moram do frizera i onda za dva sata imam avion, letim za Tajland. Evo mamo, evo! Ajde, moram da palim, stvarno. U redu, pozdrav prijateljice! Kako je samo zauzeta moja prijateljica Živadinka, još putuje na Tajland. Oh, kako je tamo lepo. Hajde vidim koga ću sada pozovem. Evo ga, moj drug koji sedi iza mene, Ljubiša. E, sada ću njega da pozovem. Tako je. Halo Ljubiša, Ljube, šašavi druže moj. Opa, gde si ti? Čekaj, znači znam, sigurno znam. Staniša, moj drugi iz odeljenja. Mališa, jeste, taj sam. Da, Mališa, jeste, sećam se, ali dobro, to ti to, Staniša, Mališa, Dragiša, sve ti to isti patlidžan. A, pa da. E, a kako si Ljubiša, kako si Ljube, šta radiš, kako provodiš ove letnje dane i paprike slane? A šta radiš? Ništa specijalno, brate, malo ležim ovdje, uživam, letnji raspust, blej malo po Instagramu, tražim da zbarim neku ribicu i tako. Bario sam ja tunu sinoć. Ma ne tu ribu, Mališa, mislim na devojke. Aaaa, misliš na devojke? Pa da, ono, mislim, leto je, imamo višak slobodnog vremena, a mogu bi ti da nađeš neku devojku, ono, i ti sad imaš višak slobodnog vremena. E, hoćeš ja da ti nađem devojku, ajde. Pričaj samo kako voliš i odmah ti nalazim. A, pa ja... Ja... Volim. Ja... Volim. Volim... Lepe devojke. Lepe poput Afrodite. Grčke boginje lepote, čulne ljubavi i plodnosti. Ah...
I šta kažeš, kako ti na letnjem raspustu? Super, napokon imam dovoljno vremena da pročitam sve knjige koje sam od uvek želeo, čak i da pišem neke seminarske radove. Pa radiš ti još nešto sem toga? Radim, kako ne? Pa šta? Pa pišem pesme, crtam, pravim skulpture od gline, malo čeprcnem po arheologiji, kvantnoj fizici. Evo te, pa tebi je baš zanimljivo na letnjem raspustu, gori leto kod tebe, batice. Ajde, moram da palim, moram da... Doperem patofne. A, ja sam moje sino čopravo. Aj, čao. Ćao, ljube. Kako ja samo imam dobre drugare. Da li iko na ovom svijetu ima bolje drugare od mene? A šta ti sad radi profesorka Cveta? Šteta nemam njen broj da je pozovem da vidim šta mi ona radi. Pa sigurno čita neku knjigu. Neku lepu i poučnu knjigu. Prosvećuje svoj pametni mozak. E, pametna profesorka Cveto. Ja ne stajem luduje, ko da se sutra odaje. Radit će se što mu kaže, ko da luka luduje. Ono ne stane kriti što stoji u čuduje. I gnao sam reći što stao da se koduje.